Još uvek su u potpunoj nesvesti, ali će se uskoro sigurno probuditi. A onda će postati vrlo opasni i agresivni. Moram ih držati uspavane do sutra dok ih ne pošaljemo na neuropsihijatrijsku kliniku. Da, ali šteta što nemamo više sredstva za umirenje, doktore. Imamo. Dođi. Čim se neko probudi, ti ga nežno uspavaj. Jasno? Sestro.